što se tiče ostalih ekipa u ligi, ja nemam nikakvu sumnju da ćemo mi, ako već nismo sada, vrlo brzo biti na nivou da sa svakom ekipom možemo da igramo egal. To jest da možemo da uzimamo bodove, da li kod kuće ili na strani. To uopšte nije tema ovoga što želim da kažem. Ono što mene čudi i što me jako deprimira posle ova tri kola je to da jedan klub koji ima tako dugu fudbalsku tradiciju, koji je izbacio toliko kvalitetnih igrača u Srbiji, koji je jedna fudbalska gospodska sredina koja svakog dočeka i isprati kako dolikuje, da imamo tako loš status u fudbalskoj Srbiji. Zašto ovo kažem? Kriterijum suđenja u prva tri kola nije bio podjednak za nas i za naše protivnike. Dve utakmice smo igrali kod kuće, jednu na strani. Verujte mi, analizirali smo svaki duel, svaku sudijsku odluku. Naši protivnici su bili u velikoj prednosti. Znači, kad u jednoj akciji ne svira vama čist penal, a za protivnika se svira, i ne kažem da nije bio, ali kriterijum oko žutih kartona i tako dalje, ako u prvom kolu protiv Sloge za faul nad Milanovićem se dobije žuti karton, a druga ekipa za identičan faul dobije crveni i ogromnu prednost, onda to nije više, to više nije slučaj. Zašto ovo kažem? Pa nisam želeo da komentarišem suđenje. U prošlom prvenstvu smo direktnim lošim sudijskim odlukama oštećeni za 7 ili 8 bodova. Mi, ljudi sa tim bodovima, bi bili u Superligi. Mi bi bili u Superligi. Koliko je onda klub bio dobar, koliko su igrači bili dobri i koliko je bio dobar stručni štab prošle godine. Za mene, mi nastavljamo u istom ritmu i ovoj godini. Pola ekipe je promenjeno. Kako ste rekli na početku, mi igramo fudbal, stvaramo šanse, igramo fudbal više od bilo koje druge ekipe u ovoj ligi. To nije tajna. Ako jedna atraktivna ekipa koja igra fudbal, koja ne traži ništa više nego da ima 50-50 suđenje, što znači da se ne favorizuje i da se očekuje da se ne favorizuje ni njen protivnik. Ako to ne možemo da dobijemo, onda stvarno sve priče o fudbalu, o izmenama, o taktici, o klubu padaju u vodu. Ovo je moj lični stav kao šefa stručnog štaba, čoveka koji je, pa da kažemo, 30 godina u srpskom fudbalu. Meni detalji ne mogu da prođu. Verujem da je posledica neiskustva sudija koje su počele ovu sezonu i toga da nekad želite malo velikim klubovima ili filijalama da se dodvorite. Ali ne može da ide na uštrb jednog kluba sa ovako velikom i dugom tradicijom. Ne sme da ide. Ne bi trebalo. Nije pošteno. Verujem da već od subote će se ove stvari promeniti i da nećemo spominjati. Ja zaista nikad nisam hteo da koristim ovo kao argument, jer bi zvučalo da je izgovor. Međutim, kada se nešto ponavlja i kada se pravi nastavak od prošle sezone, onda prosto ne može da se ne navede to. Ja u ekipu nemam nikakve sumnje, u klubu, ljude koje vode klub, nemam sumnje. Znam da imamo kapacitet da napravimo jednu simbiozu, jedan dobar kolektiv koji može da bude na nivou iz prošle godine i možemo da se nadgradimo u nekim detaljima. Međutim, ako se ove stvari budu ponavljaju, bit će jako teško. Biće zaista jako teško, jer sami znate da pola lige ispada, da neki ljudi će sigurno tražiti prednost tamo gde nije poželjno, a to je na terenu, i to će biti ružno, i prosto ja u tim pričama ne želim da učestvujem. Vidjet ćemo kako će se razvijati situacija, gledamo otvorenih očiju na to i verujemo i u fudbalski savez i u sudijsku organizaciju da je ovo bio samo propust i da ne postoji, ne mogu da kažem plan, jer to je ružno i onda je samo teorija zavere, ali da ne postoji nezainteresovanost za, opet ponavljam, jedan ovako veliki sportski fudbalski grad, jednu sredinu koja, iako na granici Srbije, ima svoju težinu specifičnu i
U superlativima se govorilo i govorit će se o fudbalskom klubu Radnički iz Pirota i samo ponavljam još jednom, želimo da imamo isti status kao drugi, ništa više od toga. Evo, s tim bi završio. Što se tiče utakmice, zaista nemam nikakvih nedoumica da ova ekipa raste i da ćemo imati svoje adute da prikažemo u Beogradu na stadionu IMT-a. Poštujemo svog protivnika, novopečenog prvoligaša koji ima dobru, mladu, kvalitetnu ekipu i samo što želimo da se s njima nadigravamo u sportskoj igri. Ništa više od toga. Strahinja Petrović je u konkurenciji, pogotovo što Đorđevski je na okupljanju mlade reprezentacije Makedonije, ne računamo na njega i vidjet ćemo kakva je situacija sa Necom Petrovim, pošto je tek izašao iz povrede, probat ćemo da mu damo neke minute, ali bit će jako teško, ali je dosta rovit. Ono što mi je zadovoljstvo da se u ovoj utakmici ekipi priključuje Nemanja Milošević. I na duže smo izgubili Kamenovića koji je imao, nažalost, pucanje zadnje lože. To je što se tiče zdravstvenog biltena. Svi ostali igrači su zdravi.